danas na Zlatiboru, gde je naša kadetska reprezentacija do 16 godina se sprema možda za nas i najzanimljivije takmičenje ovoga leta, zato što se igra održava od 9. augusta u našoj zemlji u Novom Sadu. Vlado, šta je do sada učinjeno, čime ste zadovoljni, čime ne i šta je to što vas očekuje u periodu pred vama? Mi smo ovde počeli onaj takozvani prvi deo, uvodni deo priprema za kadetsko prvenstvo Evrope koje se održava u Novom Sadu u avgustu mesecu. Standardno, kao i uvek, prvi deo je okupljanje svih kandidata, testiranje, uvođenje u trenažni proces, jedna želja da uspostavimo podjednak nivo fizičke, tehničke i taktičke spreme kod svih igrača i da naravno kako vreme bude prolazilo krenemo sa nekom nadgradnjom, sa timskim nekim uigravanjem, igranjem kontrolnih utakmica, a naravno paralelno sa tim i pravimo i vršimo selekciju, ne bi li došli do onih finalnih 12 igrača koji će igrati tu završnicu. Što možemo očekivati od ovih momaka? Možemo li, ako se sećam, zajedno smo zadnji put trofejno bili u Gorici sa čuvenom generacijom 87. godišta. Da, to je bila inače sjajna godina za prva, ako se sećam, jel, to je prva samostalna sezona Srbije posle razdvajanja Srbije i Crna Gora i kako beše, pet reprezentacija, pet zlata. Ne mogu da kažem kakav rezultat možemo da očekujemo. Pre svega ovo je najmlađi uzrast koji se takmiči, kadetska prvenstva su početak evropskih takmičenja i ovo je praktično naša želja da izvršimo primarnu selekciju, da krenemo da učimo i obučavamo ove dečake kako se ponašaju na tim reprezentativnim pripremama, da shvate šta je grb zemlje koji nose, način na koji se to radi i naravno kažem da negujemo taj kult što reprezentacije i odnosa prema dresu, a boga mi da negujemo i taj neki kult dobrih rezultata koje naša reprezentacija ima godinama kad su takmičenja mlađih u pitanju. Naravno da kada su deca mlada i kada je ta neka, da kažem, prva godina iskustva ili prve godine iskustva, dešava se da praktično jedna loša utakmica ili neki sitni, da kažem, loši momenti mogu da pokvare utisak i da pokvare plasman. Naročito u ovom sistemu i novom formatu kakav se igra, gde praktično svih 16 ekipa prolazi prvu fazu i dolazi se ne do četvrtfinala, nego do eliminacija u osmini finala. Tako da jasno je da praktično naša želja je da ako možemo psihološki spremimo ove momke da budu bez stresa, da činjenica da se igra u Novom Sadu bude neka vrsta motiva i dodatnog nekog stimulansa da odigramo što bolje, kažem, te eliminacione utakmice. A za rezultat, ajde da kažemo o tom potom. Pre svega da napravimo, kažem, dobru selekciju, dobru bazu za sledeće godine. Otvoreni studentski tereni na Srpskoj planinskoj lepotici Zlatibor, evo i ovoga leta su baza čoveka koga ne treba posebno predstavljati na SOS kanalu, Dragana Jakoljevića. Dragane, šta ima novo ove godine? Dobar dan i pozdrav gledocima SOS kanala. Ove godine, peta godina, uzastopno da pravim program individualnog treninga, kampa, uvek na istoj lokaciji, studentsko odmaralište Ratko Mitrović, na divnim terenima. Naravno, ove godine je bilo više korišćenja zatvorenog objekata i sale i tu se zahvaljujem svim koji su mi pomogli da koristimo objekte i ovde iza u Vajtaju i u Čajetini, Užicu. I mi smo sve svoje programe i planove uradili. Ovde su stvarno svi uslovi besprekorni za smeštaj, za ishranu sportista, za odmor i naravno jedan trening koji traje po starom programu 3 sata pre podne, 3 popodne, oni to rade tehniku, to je jedan koncept gde se nema nikakvog kontakta između igrača, samo se radi s loptom i popravljanje tehnike u post periodu, što je jako važno za razvoj igrača. Šta ima novu Žitku? Imali ste nedavno završni turnir? Da, Žitko koji ima drugi klub Veba, koji je igrao i drugu srpsku ligu i osvojio to kadetsko finale druge lige Beograda kao mlađa ekipa 2002. i 2003. za 2001. bilo. Pobedili smo Zemun, Megu, to je Megu, Zemun i pobednik u zadnjoj utakmici. Jako dobre ekipe, dobar finalni turnir, mi smo osvojili
izašli su opet neki novi klinci koji treniraju, rade, koji su u ostalom i ovde i očekujem da opet iz Žitka izađe nekoliko reprezentativaca kao što je do sad bio slučaj. Jedno relativno mirno leto je u toku ili pred nama. Kako ocenjujete se ove, za početak, reprezentativne, a posle ćemo pređemo i na klubske aktivnosti? Pa to su sada neki problemi koji stoje godinama i koji su jednostavno plan jednog rada neplanskog, zato što jednostavno vidimo jedan problem koji se desio, koji ste vi ukazivali, gde sam ja isto na neki način saglasan bio sa problematikom. Možda sam bio jedan od onih koji je jako negativno gledao na otkaze igrača koji traju već u nekom periodu, gde je prvi povukao nogu Divac, znamo, još 97. kad je bila evropsko prvenstvo u Španiji, koje smo mi opet nastavili neko nit osvajanja, i posle toga su nekako ti otkazi činili zlu kob iz bilo kog razloga. Ja imam jedno pravilo, ne bi se vraćao više pojedinačno, jer je sad mnogo otkaza, sad ne bi uopšte dolazio da je jedan, drugi, treći. Ali ću samo nekoliko stvari da podvučem. Prvo, uveo bi pravilo ko neće da igra za reprezentaciju i ne igra, a nije povređen, znači da ga više ne zovu. Naročito igrači koji su u nekom početku karijere. Setimo se kada su Navarro, Gasol otkazivali reprezentaciju, oni su dolazili u trenerkama, 3 sata obrazlagali, a setimo se Gasola koji je u 30. i koji godini je bilo, kad je u Lilu, 35. i 6. vratio se i osvojio sa Španijom ponovo evropsku titulu. Prema tome, igrači mlađi, ako nisu povređeni od doktora reprezentacije, po meni ne bih više zvao, jer to treba se uvede jedna kultura, pravilo, jer oni koji su nas probili, znači Kićanovi, Slavnić, Dalipagić, pa i iz bivše zemlje, oni će osjeći ostali, oni nikad nisu otkazali reprezentativne programe i akcije, i mi smo godinama bili država koja osvajala sve zlate medalje na svetu, Evropi i sve takmičenje koje smo imali. Drugi problem koji bi podvukao, po meni malo kasna reakcija selektora Đorđevića. Znači, on jednostavno je morao daleko pre da reaguje, on je jako imao jednu korektnu reakciju posle Novog Sada, i da se on više bori za sebe nego da mi neki ljudi koji to pratimo, komentarišemo, ili vi novinari, ili mi ljudi koji smo iz košarke, da mi budemo veći advokati i da ga više branimo nego što će on sam sebe. Znači, jednostavno ima svo pravo, 3 puta je uzeo medalju, 3 puta, znači uz jedan kiks u Lilu, koji isto bio potpuno iz nekih razloga otkaza, prvenstveno, ja sam ubeđen da su bili svi u tom Lilu, bili bi zlatni. Ima svu snagu, sve argumente, svu podršku, znači apelovao bi da ga niko ne kritikuje, nema potrebe za kritiku. 3 medalje nam je uzeo srebrne, posle katastrofe Ivkovića u prethodnom periodu, on zaslužuje dalju podršku. Ali nek se malo više izbori za sebe, jer je očigledno po 3 da je tu u ratu sa menadžerima, i očigledno da ga lični odnosi sa dvojicom menadžera prave da ne može da svaki put pozove igrače koje bi hteo. Tako da neki izađe, nek kaže, nek objasni, jer prvo je bio sa jednim, pa je sad ušao drugi taj menadžer isto da se konfrontira s drugim, i to je jedan galimatijas, i voleo bi da to bude i za nas. Znate zbog čega? Zbog ove dece. I ono što je najvažnije, to su ove deca. I sad da se vratimo u toj nekoj tematici, očigledno da poraz u Novom Sadu mnogo komplikuje. Skretali ste pažnju, mnogi su mislili da je to onako pretenciozno, ali ste bili potpuno u pravu, čak ste bili i blagi, koliki je problem pred nama. Znači, šta će biti onda kada stvarno ovi NBA ne mogu da dođu, jer oni u novembru ne mogu da uzimaju avione i da se pojavljuju na 3 dana, imaju regularne obaveze, puno ih u NBA-u, a mi do tada imamo veoma nezgodan raspored. Plus evroligaški koji neće moći. Plus oni, do duše, u tim evroligaškim najveća snaga u NBA-u, da budemo realni, nisu oni toliko zastupljeni kao NBA igrači. Videli smo šta se dešava kada ti dominantni NBA ne igraju, da i evroligaški nisu dovoljni da pobeđuju slične ekipe. Prema tome, nije to taj kvalitet u evroligi, jer sve što valja u košarci svetskoj odlazi u NBA i naplaćuje velike ugovore. Vidite da su ugovori otišli. Naravno, da se opet vratim svim tim momcima, privatno, profesionalno, pune sreće. Ali ako ne igra za reprezentaciju, stvarno, ja i dalje ponavljam, Jokić je najbolji srpski igrač, pričam 2-3 godine, ubedljivo. Ali jednostavno, ako nema želju ili bilo koji problem, nema potrebe se zove, uzmi dečko 500 miliona, to je za tebe, uloži u Sombor gde hoćeš, ali jednostavno, reprezentacija je iznad svih nas. Poslednja stvar gde bi zaokružio reprezentaciju, ono što mi se nije svidjelo kod selektora, koji imamo i podršku, znači da se razumemo, je što nije ovaj ciklus iskoristio da neke mlađe igrače ubaci u prvi plan.
to je neka moja, možda imate možda i drugo mišljenje, sećate se kad smo na Rudiku pričali 2012. kad sam tada rekao što Bogdanović nije u kvalifikacijama tim u reprezentaciji, postoje zvezda, ima i sada prostora, izašao je sva sreća mladi Todorović, velika čestitka zemljaku iz Mrkonjić grada, i izašao je znači, na jednu scenu, mada i on već ima 24, ali šta mi smeta, gde su ti zlati juniori? To su bile fanfare nedelju dana, nisu li stigli da idu od studija do studija, da se slikaju, gde su oni? Oni sada imaju, znate koliko, 19 godina. Znači, znate koliko ima Tatum iz NBA-a? 20 godina. Znači, to su priče koje stalno pričamo. Nismo mi košarka da se napuni kasa i džep menadžera, oni su dovoljno bogati. Nego smo košarka da se ono što vredi dignemo i da napravimo kvalitet. S druge strane, gde su ti mladi igrači u našim klubovima? A oni koji se najviše busaju da daju mladi igrače, FMP i Mega, ipak ne daju toliko igrača. Posebna priča su Partizan i Zvezda. Partizan koji nije uspeo ni do Evrokupa da se probije na terenu. Zvezda koja je izgubila Evroligu. Ta dva kluba takođe nemaju mlade igrače. Stranci kolo vode. Stranci igraju, da kažem, ajde sem borca i ovim ostalim klubovima. Kakva je tu perspektiva? Nekoliko pitanja ste postavili. Ja bih probao da raščanim, da idem onako od tačke do tačke. Prvo da bi se nadovezali na reprezentaciju, gde su mladi igrači, da krenemo od toga, pitanje me odlično. Ti što se busaju, znači prvenstveno Ražnatović ovi sa svojim pogonima raznim, izuvijanim iz više klubova ili kako, ne vidim, znači, sem Jokića koji je zaista još iz Novog Sada bio najbolji. I znate kako, kad neko da 50 u Novom Sadu, ima 30 skokova, ne znam šta se to unapredio na drugom mestu i kad igra na isti način kao što je tad igrao. Znači, ponavljam, to je jedan neviđen talenat, najbolji srpski igrač, jedini koji je u poslednje vreme ozbiljno prošao. Gde je problem? Ostali koji imaju neki potencijal ne dobijaju na vreme šansu. I onaj problem koji ste lepo rekli, puno stranaca, naročito Mega koje funkcioniše, menadžerski koje funkcioniše na interesu gazde, tu nema prevelikog interesa srpska košarka. Evo, samo ćemo jedan bizaran primer. Nije neki dominantan igrač, Goga Bitadze. Pre, ne znam, 10 dana smo ga gledali protiv naše selekcije. Onda je takav ekstremni igrač i talenat mogu da nam da 30 poena i da imamo efekt da smo ga mi razvijali odavde, da bi još i on pobedio Srbiju. Da bi još i on pobedio Srbiju i da smo imali taj poraz, mi bi faktički bili miljem udaljeni od svetskog prvenstva u Kini. I to je taj primjer koji stalno pričam. Da ne dozvolimo da u našim klubovima, u mladim kategorijima se razvijaju strani igrači, sem onih koji su u procesu dobijanja srpskog državljanstva po teritorijalnom principu BH, Crna Gora, Makedonija, Srbi ili ljudi koji pripadaju ovom narodu ili koji žele da budu naši državljani po tom poreklu, znači da oni dobiju pravo da igraju, to je prirodna celina. Svi drugi zaista trebaju da budu potpuno eliminisani, zato što, evo jedan bizaran primer, plaćamo godinama u Roda, kako se zove, juniorsku i Triglav kadetsku ligu, znači koliko to pare. Ceo taj novac dolazi iz države, iz naših izbora. Vi kupujete u Rodi, ja kupujem, ne znam, nije bitno, kupujemo porezi, osiguranja, voze se kola, tri glavne. To su novac građana Srbije. Ulože se u tu decu i onda ja odem u Ivanjicu i Kineza igra u Vizuri. Znači, to su potpuno, znači, tamo je jedna biznis priča, a od druge strane država ulaže da bi naši igrači imali prosperitet i na kraju kad sve to pogledamo, nemamo vraćanje adekvatno. Znači, menadžeri guraju svoj interes, Čović priča svašta, to nećemo uopšte da uzimamo uopšte kao ozbiljnu analizu, zato što tolike lažne titule, priče, ne bih rekao lažne, osvojene na terenu, da budem precizniji, da se korigujem, ne bih teo da umanjim prvo te dečake i njihov znoj, to je broj jedan, znači to nije lažna, nego je titula, u prvom planu je rezultat, ne gura se igrač koji je talentovan i onda imamo zadnje bagovanje što u senjorskih selekcijama svakog tih klubova ti igrači ne dobiju šansu. Evo pitan vas, što Pecarski nije igrao pred Zanove godine? Evo jedno malo pitanje. Znači, to je ključ svega. Zašto Radanov 4 godine stagnira? Zašto Simani stoji? Pa nije valjda će Simani da napravi bolju u NBA-u ugovor sledeće godine ili one tamo sa performansama, a nema mesta da igra u Zvezdi i Euroligu, koji već igrao pre 3 godine. To su red pitanja. E sad, da se vratimo na klubove, znači, Zvezda u ogromnom problemu, krećemo prvo od kluba koji je šampion, u ogromnom problemu, izgubila je Euroligu, mora debelo da se reorganizuje, da
novac će se naći, ja tu nemam ni jednu diskusiju, ni problem, novac će se naći, međutim mora koncept da se potpuno promeni, da vidimo prvo šta je koncept, ko je trener, da li ovaj jedan što stalno misli da je stručnjak i trener, da li dalje ostaje u toj, ove godine prvi put on bio taj koji je sve nosio, sve ideje, neuspešno, da će doći neko ozbiljno trenersko ime koje će da svojim autoritetom ima autonomiju na terenu i da proba da vrati Zvezdu da joj mesto, to je u Evroligi, da bude prvak regiona. Sve to teže, na neki način više nije magnet za igrače Evroliga, što je bilo i Partizanu godinama prevashodno kada igraš Evroligu, dolaze znači, automatski veliki broj igrača. I poslednja stvar, Crvena Zvezda mora što pre da konceptualno raskine sa guranjem igrača koji su polukvaliteta. I da ne dođe u fazu da s 30 godina bude igrač koji igra non stop, a koji ne može potpiše za Barcelonu. Znači, ono što oni treba da imaju svake godine, prodaju, liferovanje, i tako imaju srpski klubovi najveću prednost i mecenu Željku Obradoviću. Znači, ja ne znam da li ih je iko kupio za velike pare, sem Željka Obradovića. Tako da tu je, govorim u evroligaškim okvirima, jer svi ovi transferi su minorni koliko taj čovjek plaća, znači, ako postoji jedan instrument dobrotvora srpske košarke, zadnjih 15 godina treba da mu daju javno jednu zaista plaketu ili priznanje da je toliko pomogao i podigao svojim uplatama na račun Partizana i Zvezde. Partizan, ambiciozan predsjednik, nije baš iz ovih voda, znači pokušava da se snađe, inteligentan čovjek, uspešan u biznisu, mislim da je ambiciozno krenuo da vrati prevagu, proba da se okruži ljudima koji su koliko toliko košarci. Rano je još davati sud za stepen igrača koji će da dovede, znači nešto je krenuo da dovodi, pitanje struke kog će da iznese, dosta je korektan dečko Čanak, nešto sam gledao tom turiru, njegov sin igra za Pobednik, pa smo malo i porazgovarali, ono, promenili rečenicu dve. Međutim, pitanje kog će da iznese sve to, mladi je trener, neiskusan, breme Evrokupa, nova ekipa, dva takmičenja, pitanje Partizana, koji suštinski kao i Zvezda mora da se vrati konceptu, ako ne može da bude prvak ove godine, mora da napravi tim koji će sutra da bude prvak. Jer ovo su ove godine probali, pa kažu, prodali smo, ne znam, onog Gaziantep Milera, ovog Gosa u Deu Olimpijakos, pa dali 200.000. To je cirkus. Znači, prodajte neku za milion i po. Ako nema neki drugi dogovor, to ne možemo da znamo, jer nismo držali sveće, jer su jako su smešne cifre, to 100.000 obeštećenja, 200, to je zaista, budi razne mašte, ali to je poslovna politika. I Partizan mora konačno da se ustali da talente najbolje koje postoji i koji su mu na dohvati, ono što mi se dopada jedino, Dragutinović, koji iako je menadžer, zna košarku, i da se konačno Partizan koji ima zaista 15 godina zastoja, radu sa mladima, da je izbacivanja iz svoje škole pravih igrača, jer Bogdan je bio kod mene u Žitku, nije iz Partizana, znači ne znam šta još, svetim, Veličkovi Zemun, govorim o velikim transferima, Peković je doveden iz Crne Gore, pa Atlas. To su sve neki veliki transferi koji su došli i veseli negde iz Slovenije. Niko nije se zapatio, a recimo, evo sad, imaju Cvetkovića, sjajan talent. I stalno pričam, njega odmah gurni juniore i daj ga kasnije u seniore, a ne da tavori negde i gubi vreme. Mega FMP, ne bih mnogo komentarisao, to su klubovi koji rade sa mladima, međutim, ne vidim šta rade. Da li jure rezultat, što je Mega bila finalista tamo, ABA lige, dovodi stranci, ima tu igrač od 30 godine, tu naiđe neki samadžijski sinovac i tako dalje. Mada im je primarno, evo sad su u play-offu rasprodali tim, da se to finansira, a FMP definitivno išao na rezultat, definitivno, naravno, dok je mogao, onda je to malo zastalo u onoj zadnjoj seriji, ali su napravili jedan iskusan tim, jer kad ti dovedeš, ne znam, Nenadić i onaj, zaboravim uvek ime, snažni igrač, bek, možda se vi sećate. Jeremić. Jeremić, možda, da. To su igrači koji, čak i taj Nenadić je onako i mekan, ali to su godine već. I sad on ne može s tim godinama da napravi u Barceloni ugovor. Neće ga Pešić da ga kupi. A dobar je Čović. Evo sad, pripremio što Pešić ne kupi te talente iz FNP-a. Gledao je 20 utakmica ili 10 koliko je dolazio i tako dalje. Prema tome, to je tržište jasno, nije ni olud, naravno, da kupuje nekoga komu ne donosi profit. Znači, da se pozovu, i sad posljednja samo stvar za Savez, mora da se vrati. Ne znam šta radi uopšte ljudi, ne znam gde su. Da li ste vi čuli neku izjavu predsjednika Saveza negde?
sem nekih ceremonij, slika i bilo čega, liga gubi značaj. To je sramota sa ligom, znači, to je toliko već skandalozno, gubi značaj, iz naše lige se ne ide nigde. Ide se u drugu ABA ligu, pazite li, što bi rekao Grba, usput, čestitka Grboviću, vašem i mom prijatelju velikom, i pravo je zadovoljstvo da čovjek zaista iz sporta, zaista idol navijača, koji je sa mnom prekrstario pola Srbije gledajući male sredine i sad dobije posao direktora Arene Beogradske i jednostavno mi je zadovoljstvo i nek nastavi da radi snažno i nek se ne obazira na kritike bilo koga. Mala samo ta digresija. U Savezu mora mnogo da se prave dugove, uvode neka nova radna mesta, to je cirkus, znači uvode neke, ako su iz ove države, treba se koncentrišu da ova država ima zabranu zapošljavanja budžetskih korisnika. Znači, treba da jedno, da su to konkursi, šta ovi drugi rade, šta je sa mladim kategorijama reprezentacije. Znači, mi imamo selekciju koja je igrala sad u Argentini, čini mi se, bila je deseta. Nismo zemlja da budemo deseti, mi smo zemlja zlatnih medalja. I mi smo zemlja koja treba da ide napred i ono što krajnje vreme da prekinu, da dovode trenere, malo Mega, malo Zvezda, malo Partizan, malo Telefoni, malo jedan menadžer, to je smešno, to je strašno. Da idu babske priče, da u neku selekciju može da uđe igrač ako pređe u neki klub. To je katastrofa. Nek se dozovu pameti. I tako je najveći broj igrača igrao u malim klubovima pa dolazio u kasnije veliki raz. Da igrao Kićanović, nije igrao u Želji, Borcu, pa Partizan. Tako. Znači, mali broj je bilo Slavnića koji se podigao u jednom klubu i u tom klubu napravio, ne znam, Đerđa ranije i to, koji su napravili, ali veliki broj igrao u malim sredinama i napravio rezultat. Znači, nek dovedu profesionalca, nek se uključe malo u pamet, nek dovedu trenera, pa u Staroj Jugoslaviji je Pešić bio prvak države ili ne znam, ono, finale je bilo, pa šta uradio posle, otišao da bude profesionalac u Savezu, tako, vodio kadete ili ne znam, juniore, mladu reprezentaciju i to. Znači, ovde se dešava, dođe iz FMP-a trener Klipa, dođe Vukojičić iz Mege, imena govorim, i dođe ovaj iz Partizana Bučan, i drugar, tamo Jovanović je, ne znam ja čiji je drugar, ona iđe drugačije. Znači, ljudi, dovodite ljude koji su profesionalci, koji će da prepoznaju, koji će da izguraju i gde će A reprezentacija da ima od toga potpunu korist i zadovoljstvo. Ovo ničemu ne vodi. Je samo da za kraj, evo, stvarno, ako imate još neko pitanje, samo jedna stvar. Bili ste u Mecu 2009. To Bogdanović nije prošao. Bio na pripremama, 3 dana vraćanje. Samo jedna analiza. Veliki broj tih momaka ne može policija da uruči, ne znam, rešenje o kazni, da uđe u trag. Gde su ti momci? A ovaj 30 miliona igra. To je uvek treba, setimo se ranije Krstića i svega, nek se dozovu red, evo ove godine potpuno neselektivno urađeno sve. Kao pačiće ih stavljaju svako svoje godište, odlaze sa, to je nenormalno. Znate, nema prohodnosti kvaliteta. Selekcija kadetska samo 2002. Smešno. To da se odozovu red, ako imate još neko pitanje, to je...